I posljedno ljudi moji videi kao što ćete danas igram ove igrice i moj Mihal je skinuo. Sad kako da ga dodam za prijatelja? To je ne znam, mogu da vidimo u istoj igri. To ćemo sad da pokušamo. Ajmo. Ne znam kako se zove da ga nađem. Ali ne, ajde marš, beži. Lele, ovo zaboravio sam kako se igra. Ajde beži. Pum! Šta me udara čaj? Buraz. Joj, spasio se, dadi. Ajde, radi, nećeš da sejvuješ. Šalje ti, mali, što nemaš nijedan ubijeno. Viner, šta si? Viner, jebote. Bum, ajde, leti. Gledaj što me gađa. Aj, beži, Viner. Još tebe. Gle, koliki sam. Kako ćeš da mi ubiješ kad nisi ubio nijednog? Eto, prva kruna. Sad ću da uzmem neki novi skin. Ovaj premium, brate. Ne mi se sviđa, tako da ćemo njega uzeti. Ajde. To, leteo zna! Ajde, dva hut sumber, kako se zove. Evo ga dva hut, a nije on. Evo ga dva hut. Aj, peši! Ne, rešio me Marcusto! On je pao. Nije on, okej. Aj tebe odmah ćemo kokonati, please neko. Kokonat, ajmo kokonat. Gde je kokonat? Mislim da je pao kokonat. Bum! Ko si, brate? No! Bum! Aj leti samo. Gle, spasio se seljak jedan mali. Šta me gle, šta ima je? Zamalo ja da padnem. Beži. Ajde beži. Ajde još tebe da koknem. Ajde beži. Ajmo najjači sam. 2 kruna i 2 partije. Okej. Još malo približavamo se 70 kruna. Ajde tebe odmah. Pa je odmah lapoće. Šta pao je odmah? Ne udaraj, buraz! Aj prizni kog. Onda vidio sam. Sada pro. Izvini. Šta te tako zovem? Bum! Ajde let. Ajmo bre! 3 partije! I 3 kruna. Ajmo, najjači sam. Ajmo borba, ajde rođi! Bum! Leo ima previše. 4 partije! Kako me kokano čovek, ej. Buu, ajde, uju. Gle, srošio mi kuglu, čovek. Ajde beži. Kako me udara, ajde beži ti. Tako ti treba. Karma, ne pingvinu. Karma! Pa je okej. Gle, koliki sam bio, kako me udario. Odmah ćemo njega sad. Ili šta? Eto. Aj sad tebe, ništa nisam uspeo. Skulben. Ajmo bre! Ne! A on mene! Nećeš da imaš to kuglu, glupavu, veliku, grudu mislim. Ja sam zabila me. No, pozdravu! Brate! Ajde beži. Ako ideš, what the fuck? Protiv Venus! Ajde Venus, spali, samo ne kod mene. Ne, kod mene, idi mamo! Kako? Venus
Zašto nisam mogao da idem ovdje? Ljale za malo, znaš kad udarim. Aj opet. Gle, udario kokle ljude, lije koklo. A on ako ima, ako je on mnogo veće kokle vjelege, ja ću postati još mnogo veći. A nekog veće je kada do kokle vajde još tebe. Poledio sam, brate, naći sam. Ajmo na maks. Nemoj da me grifaš na maks. Gledaj. Ajde. Došao je super player. Pa i okej. Dva sam dobio zašto već ubiju nekog. Aj baj. A ba daj šta aj baj. Ili sam ga odleteo? Ajde još tebe samo. Surle! Gde je otišao? Toliko je bilo sporo ono je. Romena? Ajde me, udari me, ajde tebe. Pum! Aj beži. Mona brate! Ste sećate iz prošle epizode, jedan se zove my mom, moja mama. Bum, ajde Mike. A još tebe. Bum, aj leti. Nisam dobio 2 kruna, 1 krunu sam dobio. A odmah tebe. Bum, ajde leti. Šta sam dobio ovaj ispit? Gle što me bije. Bum! Aj prispadni. To nije to. Bum! Ajde leti. Spasi. Set čovek! Ja sam se spasio. Bum! Aj beži. I ništa brate. Što beži? Bum! Bum! Ajde beži. Dad! Kako kad se padao, on je drugi došao i koknuo me. Aj konovira. Nemoj još mene da kokliš. Bum! What the fuck, dude? Bum! Ajde beži. I ništa nisam uradio. Sad ti još ovaj. Bum! To pao je. I sad ti još tebe. Bum, ajde beži. Sad ti još njega. Palatumin, ajmo. Osvojio sam 5 kruna za 8 minuta, okej. Nisam 5. Zaboravio sam koliko sam krenuo. Aj, please. Picu hoćao sam, mrzim pice. Bum! Kako sam je? Double jump šta? Ovo nije samo da ti kažem. Ovo nije samo ajbeš. Nećeš više ni double jumpati. Bum! Ajde. Da me ovdje kugle da mi bacaš. Ja sam tebe koknuo ako mi bacaš kugle. A šta sam ovoliko noob igrači? Hoću da bude po na 5 ono. Sam mislil nekako da igram. A kako se to radi? Aj njega ćemo koknuti. Peca, dođi mamo! A zašto se zoveš pica kad ti imaš pingvine na sebe? Bum! Koknuo sam ga je. Ne, prošao je pored onoga je. Šta kokaš ljude, a? Šta kokaš? Sad si veći, sad moram tebe da koknem, što si veći. Ajmo bre! Dobio sam 2 boda. What the fuck? Aj, ubi me! Šta ubi me? Skilao sam loptu. Uzeo sam u loptu je. Cool. Nisam ga hteo udariti.
Ali okej, uspeo sam. Za 10 minuta mislim da sam osvojio 9 kuna. Ne znam. Može runde 2. Moram ovo da vi gledate. Ona kugla mi uzima go. Sad i ova velika mi uzima sve. Bum, ne! Brate, koliko su dobri. Nisam. Bum, ne! Brate, se nazad. Usam malo da umrem iz runde 2, brate. Bum, ne! Brate, Vili, dosta, prestani! Dosta, brate! Brate, dosta! Dosta! Daj, leti tamo! Čovjek, neću. Kako mi je došao? Ovo će biti jako teško. Koknuo sam. Nadad! Bum! Ne beži. Ne, ova velika kugla. Jedan nisam srušio. Ovo ima više voda. Ovo ima više srušeno. I nije umeo. Super! Ne! Bum! Ne! Ko? Aj, izađi! Piše. To njega sam koknuo, ali nije zadugo. Gle, koga ima! Vrati se nazad! Izgubio sam skoro polufinalnu rundu. Okej, barem sam nono, ja sam mislila da ću sve morati iz početka. Pogodila je! Iris, jel ste gledali u Iris? Sad još mene kokaš! Vrati se nazad! Dude! Daj ninju, ajmo, please ninju. Njada nisam koknuo! Još ti me kokaš, 3! Nećeš mi se zatiti. Bum! Ajde 3! Gle, ovo je kolika ninja, brate. Bum! Daj! A ja sam profesionalac u ovoj igri, brate. Samo još tebe da koknem. Daj! To! Još ti si ostao. Gle, kukla! Ima! Najmanje na svetu, gle, kukla ima. Bum! Ajde, baš. Što ste veći, to brže višu ovu grudu pravite. Što ste veći, što brže pravite ovu veću grudu. Evo koknu odmah. Ja hoću tebe da koknem da dobijem ove 2. Ama brate, mili! Opet sam ga sejvao, ne verujem. Ko bac odavde, jel ti bacaš, a? Čekaj od tebe da dobijem jedan bod, okej. Oju, protiv njega, okej, rešio sam ga. Nisam ga, brate, sejvao sam ga. Ajmo, brate, 3 sam dobio boda na kraju. Da ste vidjeli? Bum! Ostao sam loptu i onog sam ga udario, ako nije pa, a? Nisi pa! Sad ćeš baciti. Ako nisi sada, sad ćeš. Ajmo bre! Ajmo sad! Ajde! Bum! Gua Ronaldo! Šalim se. Bum! Dolazi vamo. Da, protiv tebe sam ostao, nećeš. Ajmo bre, 80 kruna, najjači sam. Još malo idemo na 100 kruna. Ova igrica mi je zabavnije nego Stumble. Koknuo sam, ajde već. Kako
kako me žonglirao, ja sam njega, on mene i on drugi je došao opet. Samo me žonglirao je. Niko nisam ubio, ajde sad. Sad tebe ću ti ubiti. Pop! Pop! Pop, dobre! Ne kugla, lopta kugla! Lopta kugla, kako da je zove. Pop! Beži. Dobro, njega sam ubio sa toliko boda, vrte. Pum! Aj beži. Aj beži! Ne, kokne me čovjek. Nije okej. Sve! O, zbog mog brata nisam skoro pobedio. Okej. Ja sam njega da koknemo. Bum! Ništa. Pa je! Šta? Aj Mario, napravi kuglu. Bum! I sejvao se čovjek. Šta mi stiže na telefonu je? Inače da vam kažem, napravio sam telefon, a nisam Bum, ne! Ma dolazi vamo, Još jedan je ostao, vamo jeste, koliko je. Koliki lik! Šta bre, gle, finalisti se ja jebe. Seja Kemal je. Ok, idemo na ovu epizodu 90 kruna da razvalimo. Ili su udari? O, koknuo sam me loptu, ja sam njega koknuo. A još tebe da koknem, prispani. 2 boda sam dobio od njega. Od kad je dobio jednog čovjeka, od kad je ubio. Dude, šta radiš, bro? Tu hoćeš da dobiješ moje 3 ove, a? Ne može. Bum! Gde ovete, dude? Za džava ti daj sejv! Kulicki je, udara me, brate. Kulicki je, skoro me ubio čovjek. Ajmo na ovu epizodu da razvalimo 88 kuna. Na sljedeću idemo na 111, ako pokušamo. Nisam nikog. Dad! Kolika lopta imam da mi suši moju? Aj sad još žuglira me ovdje. Ajmo bre! Koliki je lik? Dad, hoću neka da koknem me ugli. Koliki je? Dad, jesi skelik, mamo? Nemamo više, kako mi je 30 skina. Klikuki. Četiri je imao. Usam 3 je ubio. Jel me zadaš? Ajmo 4 kruna. Bum. Na ko sam osio? Niko, dude! Ne pravim loptu, To uključao sam konačno ide na mraz. Nemoj mi to radit! Kako me žonglira, brate. Okej. Ništa nije, ali sad će da bude nešto. Bum! Aj beži. Bum! Vis? To neći sam. Mogu sam ga žonglirat, on nema pojma gdje ide. O, 3! 2 je ubio, a 3 sam dobio od njega, super. Bum! Ne, mali me bije! Aj beži tamo. Čekaj da vidim šta mi je to poslao neko na Viberu. A, okej. To mi je poslao, okej, Stumble Guys je nešto. O, ajmo, još 3 minuta, ajmo. Idemo, još 3 kruna, mislim. O, did. Dad! Ne! Treći sam pao. A on je 4. brate. Bubu! Šta ti je? Aj leti tamo kod to crveno je. Ajde žonglira, imam tvoj skin, brate. Šalim se, nemam ga.
Ali mogu da ekipamo zemanjac. Bum, aj beži. I nije bežao, okej. Aj njega. Please, pogodi! Pogodi ga! Ha, još više sam ga sejvao. Tamam beži. Vidim njega da ima preveliku loptu, tako da sam njega koknuo. Aj tebe sad. Bum bum. Kako nema oči, brate. Bum bum! Aj beži. Ajmo bre! Ajmo još da kruga. Bum. Lilač, mislim se zove. Ne mogu da pročitam. Kop si ubio već jedno, okej. Lilače! Ne, nisu ubio. Šta mi stiže samo gajza? Vidi. Dad! Pam! I umro. Nije. Aj! Kako sam ga koknuo? Aj beži tamo, rekao sam tamo gajza, ne smiješ da padneš ono. Ili to je to za i klip, da. Rio, okej, promašio sam, aj sad tebe. Vidi kokno je ono gore. Kako sam ga koknuo, Rio nisam, a onaj je bio pozadi njega, vrte. Ajde me ne me žugliraj više. Gledaj smego je loptu kakav tryharder. Le. Šta lol da te lolam, brate. Kruti se. Ne, neću da se tučim. Jel sam vam rekao da neću da se tučim? Ne. Ide gore. Nisam mogao brzo da idem, brate, više. Ajmo, Jack. To, ajmo. Leti, Jack. Bam! Nećeš više leti. I promašio sam ovu grudu veliku. Opet ovo što sam koknuo. Oh my god! Koliko sam postao jak? Neš BBG? Leti. Pa je. Bam! Dobre. Pa je. Zato još tebe da kupim. I pobjeda! Ajmo, 88 kruna, to je to za video. Ćao!